Ćemo mi i dalje čekati ili šta? Pa ne, neko nam sačekat ćemo. Ne, slušaj. Ne, gremo domov. Ne, ja ne bi više čekati. Ne, gremo domov. Sam čak ekipa, ja on bi zihar prošao. Pa doće direktno. Pa neka se dogodilo, čiga nije ovako, on bi javio. Ne, nešto dogodilo se jednu noć. Je se zvao hitno, jer nema negdje, sve dobro. A kaj znaš kamo se dogodilo čoveku, kaj sa ti? Da nije viroza. Pa mago telefon. Morti se, morti je preladio se, morti je upalo uvo imao neka. Da nije viroza. Za moju zihar ne bi. Mago telefon, da ga pokrećemo. Samo da nije nešto, znaš. Jer viš da je moj telefon. Ne, on ima 30 eura. A šta je, profesore? Dolgo vas nije. Profesor, šta je, sve u redu? Da, sve u redu. Pa mislim se kjeramo. Usnočka čakam, šefe. Usnočka sam na ceste. Usnočka čakam, autobus i vozi se. Molim? Molim, ja sam usnočka na ceste. Čekamo vas cijelu noć na autobusnoj stanici. Vas gdje dvojite i lijevo uvo mi zašto pa. Jer sam čekat nema uvo. Kažem, čekamo vas cijelu noć na autobusnoj tamo gdje smo se dogovorili. Kad smo trebali ići na maturalac. Jesi sjeća? Jesi sjećate? Profesor, vi ste uzeli od nas 30.000 eurova. 30.000 eurova ste uzeli. A mi smo čekali cijeli noć, nismo oči sklopili i vas nema. Ne, nema ni maturalac, nema ni bus, nema ništa. A gdje su nama novac? Gdje je novac? Nije, bus, neke bus. Kako otvarate usta, ništa neću. Šefe! Pitaju za pare. Pare. Pitaju za pare. Za penaze, one čekaj, eure kaj ste zeli. Čekaj, polako, ne deri se. Jedan po jedan, šta? Ko daje dare, šta? Ko je? Komarci su nas izujedali cijelu noć. Čekamo vas tamo gdje ste rekli. Pa raz prdeo, 10 minuta prve, ne pada cijelu noć. Tebe ću razumjeti, sigurno. Ja, dobar. Evrova, evrova. Evrova, naša evrova. Evre, evreva. Krema za ruke, paprika. A vi govorite o novcu koji ste dali. Ja. Penaze ga smo dali. Djeca moja. Profesor dole. Glumi labuda. Sad ćemo sve riješiti. Čebe, sve mole. Sjedi dole. Sve kad sam god ima ruksak, sam morao iti. Sve sam pokorile po noći ću pove vrućine. Sjedi dole. Dakle, od novca nema ništa. Kako? Molim? Tako da unaprijed znate. Ja, kako? A gdje se tišina. Od novca nema ništa. Profesor, ja sam digao kredit. To mi je cijelo ušteđevina. Gledaj. Ade jedan. Od novca nema ništa. Zdajne peneze sam... Tišina, jer govorim tišina bez dizanja ruku. Što ja dat zadnje peneze? Tišina, kao glavna premisa našeg razgovora, je da od novca nema ništa. 30.000 evra je oročeno na 2 godine. A gdje? Ja. Komu? Molim? Komu? Šte je uročiš? Ja sam uročio vaš novac. A ko vam rekao da uročite? Štešina! Ti ćeš mi govoriti šta ćeš s novcem. Ja sam uročio vaš novac, misleć na vašu budućnost. Vidiš da mi je bilo lago kad sam potpisivao oročenje. Ali nisu moje pare. Znači, dons vam je teško. Ja posudio. Nije ni meni lahko, znači. Profesor, ja sam digao kredit. I plus toga, to je sad postao mrtvi kapital, profesor. Ništa ne, mislim, to je lova, treba vrtiti. Ja, on njemu ti se treba vrtiti. Ti si mrtvi kapital u ovoj državi, ti. Trupina. Šefe, ja sam sami što reći, mene trebaju penezi sada, ne za 3 lita. Pitan je za 3 lita živ. Sjedi dole, tišina. Sjedi dole, nijedne više nisam čuo. Dakle... Za svoje peneze. A da smo šla na izdečke. A tu pa sliša, veš? Mojca. Dakle, ja sam gonjen najplemenitijim ciljem. Moja nutrina je se povodila najplemenitijim ciljevima u vašu dobrobit. Vi ćete mi jednog dana biti zahvalni. No dobro. Ako ne vraćate. Tišina, ne laj! Dole se ne živi, moj profesore. Tišina, hoćeš mi trošit, drobit eure po modernim ljetovalištima. Ne, u trgu. Maturalac. Hoćeš to? Drobit na sladolede, po plažama ližeš. Ovakav tjezik već otpao od lizanja.
Liži nešto drugo, besplatno. Kog da liži? Ja dam. Vam su ime zika liži. Ližina. Pretvorište se u nakupine bilančevina. U amorfne mase. Ja sam samo čekao da vidim vaše predloge sa 5000 eura. Idemo po kutinama, po otočcima, po bakrovima dole na more. To bi se drobilo, trošilo. Nemilice šapkom i kapom. Bi da nije mene. Da nije mene, vi biste već bili na prosjačkom štapu. Nosili bi gaće, tange na štapu. Po plaži štap i tange vise. Ona je leopard uzorak. Ne može. Spustite onu četinu dole. Ne može, ne dam. Ne dam ja da propadnete. Ajte, molim vas da propadnemo. Ako možemo malo samo, barem 1000 nam vratite. Sad nemam ni gaća ni štapa. Ničeg nemam. Znam da nemaš ni gaća ni štapa. To pričaju po kašenju okolo. Evo ide one što nema štapa. Tebe zovu dečko sa žigicam. Imaš šibicu. Hoću reći, ja ne dam da propadnete, nešto meni se pobunilo. Dolazim pred ured, gdje se uplaćuju turističke agencije, ono tamo, dolazim, već vadim novac i mislim u sebi, ako ja uplatim sad njima to, potrošit će, napiće se, popravat djecu neznanim šveđankama, dobit razno razne boleštine, seksualne provincijencije. Onda će država plaćat liječenje i nećeš imat za biber. Ne za razne pomade i antivirusne ove, kako se zove, šta već se dobija. Šta si dobio prošli put? Gljivice. Ne dam, rekao, da propadnu. Neće djeca moja propast. Djeca Balkana. Naučila na rastroš, na rasipanje, na opijanje, na bančevanje, na kocku, drogu, alkohol, žene. I oročio sam u jednoj banci u Švicarskoj. Nije mi bilo teško potrošiti svoju naftu do Švicarske, oročit i vratit se ovamo. A imate potvrdu? Da. Šta će tebi potvrdu? Jel imaš ti potvrdu da si normalan? Jel imaš? Pa to mi nije treba, to ti nije treba, da. Ali vi morate reći... Šefe, vi morate reći, ja sam te deli. Kako sad mi znamo? Sjedi dole. Nije da vam ne vjerujemo. Pa mislim, profesor, na mjestu banke, mogli ste meni dati, dobili mjesečnu kamatu 10%, profesor. Mislim, to je, mislim... I žabav za večer, da. I kreditiramo ljudi. Sjedi dole. Štjela 10%, mjesečna jedinica. Reci. Profesor, meni žao da vam to moram povedati, a vi ste me u imenu Evropske skupnosti, to povem, globoko razočarali. Drago mi je. Razočarali ste me. Tebe i tvog partnera, tetka. Gdje se bune? Tetak še vedno čaka na autobusni postaji. Ne čeka. Kada ostane ovako, zalijemo ga cementom i spomenik palom borcu odmah. Ne treba se vajar mučit da napravi palom borca. Samo ga poluješ sa tekućim cementom. I pušku u ruke. Evo ti pali borac. Spomenik palom borcu, on stoji. Ne dam da prepadete. Pa vi ne znate što je 5000 eura, vi to propili za 3 dana. Samo sam vas gledao. Samo vas gledam prošli put. Idemo na 3 dana u Bakar, 5000, pa dobro, nije puno. Zato što si posudio, digao kredit, uzeo od rodbine. Nisi zaradio, da ti zaradio bili bi ti puno i 5 eura za 3 dana. Ne dam ništa. Radit ćete i crnčit ko robovi. Dok ne uđemo u Europsku uniju. Kad uđemo u Europsku uniju, svako će dobiti 5000 eura svojih i plus pripadajuća kamata. A vi ste rekli za vrijeme. Dok ne uđemo u Europsku uniju, neću vidjeti da uživate. To dam još 20 let. Vi ste rekli za 2 leti. Tako je, da. A ne boti u Europi za 2 leti. To ne znam. Onda ću ako ja podboltam još 2 leti. Ko ti to rekao sutra? Tišina. Vi ste svjesni trenutka, nema profesore, ništa. Ja sam od sad, ja znam da sam u ovom trenutku vama neprijatelj. Ja to znam, vidim vam u očima šta biste mi najradije napravili. Da, Bože, šta ne... Ja vidim u tvojim očima da bi me pojao živo. Da, ali profesore... Da, pa da, normalno. Jer ko ti hoće dobro, to ti je neprijatelj. Tako ste vi Balkanci.
Ali nas je strah da tu ima elemenata krivične odgovornosti dijela, kako se to kaže, ne znam ni ja. Ti da mi elemenat jedan, znaš. Profesor, mogli smo sad na Zrću ići svi... Na Zrću, ići svi. Sad se Španci brčkaju s našim parama. Mene se sve čini da te bile od vas hoždiga drpi. Ne, ne, ne. Po sebi sudiš. Ne, je... Kako? Sudiš po sebi. Ne sudim, ja ne bi čovjeku za jednu lipu, ali kako ste vi... Sve, sve uzeo, jer sam rekao sam uročio. Dobro, ali bar pa nekaj papir. Sjedi dole, čovječ, šta je tebi? Moji penazi gore, ja da imam penazi. Kontrolni pišemo večeras. A šta se kontrolni, bravo da je? Nema para i kontrolni. Dok se ne uđe u Europsku uniju, samo kontrolni, suze, znoj, rad, prebacivanje plana, plać, škrgut zuba da čujem. Dok se ne uđe, kad se uđe u Europsku uniju? Pa to je onda život, tamo sunce ljepše sja. Tamo 10 minuta prije izlazi sunce. Ovdje suncu se ne da izaći na Balkanu. Malo provjeri pa opet za brdo, ne može vjerovati. Lijepo je meni govorio. U Europskoj uniji. Tišina. Krave ljepše muču. Daju više mlijeka. Više sisa ima je krava. U Europskoj uniji. Pa vi ne znate što nas čeka, kada ćete morat raditi tad u Europskoj, kada ćete morat crnčit ko danas, zaduživati se po bankama. Pa vi ne znate što je Europska unija, ljudi moji. Pa vi mislite da je to nekakva nedozija? Da ti treba onaj prah da letiš? Tamo ljudi su nasmišljeni non stop. Trče kroz visoku travu, zaljubljuju se. Ovdje kad se da muškarca ljube, sigurno je nekom rođendan. Nema druge. Tamo je sve lijep, tamo je zrak čišći, udobniji, tamo su ljudi slobodniji, tamo su ljudi pravi. Ovdje sve kukav, vi ćete ovdje trošiti. Mora se štedjeti, štedjeti i štedjeti. A ne 5000 evra zdrobiti za 3 dana na vlastiti luksuz, provod i razno razne nepodobštine seksualne provecijencije. No. Dobro, to je vredno. To je dobro. Dobro, ali mi trošimo ovdje, ne trošimo... Zašto bi trošili to u Europsku uniju? Trošimo ovdje. Ne možeš, dok ne dođe, ima da crninu nosiš. Dok ne uđemo. Pa oni nosi crninu. Ja nosim, jel ovako i onako. Mi trebamo penetrirati svaki čas, nema šta se ne događa. Irska izdaja. Sarkozy. Lisbonski ugovor. Sve nam radi o glavi. Ne, vi trošite. Možete da ste pognute glave u crnini, slušate naređenja. Kome? Vas tih vlastodržaca. Tišina. Svi smo prošli, dobri smo učenici bili. Ko? Spravili pa je sve smo ispravili ocjene. Skupili novce. Večera ćete pisat kontrolni svih kontrolom. Judgment day sam nazvao ovaj kontrolni. Sudni dan. A profesor, ali nema to, mislim, nema to logika. Nema to. Zašto? Ko dobije pozitivnu ocjenu, dobije novac. Pa sve može zaključeno. Znači, zaslužio je kao pošten Europljanin da troši svojih 5000 evra. Ko ne prođe, ne dam. Onda nećemo... Sama se mora tako. Ja ne znam, ja sama dobro, vi loše. Ja, hoćeš dobro, neću, hoćeš loše, hoću. Ja ne bom ni pisao, onak da vam ide penez. Tišina. Onda nisi mentalno sposoban za potrošiti 5000 evra. Kad se polaže vozački ispit da vozite auto, trebaš ispit imat. Kad hoćeš voziti, ne znam, vlak ili brod, moraš imati ispit. Samo za trošenje novca ne trebate ništa, svi normalni od jedan put. Ovo je test inteligencije. Koga položi, koja je iznad sobne temperature inteligencija. Taj će trošiti svoj novac. Ko ne da država više svakom da troši. Svaka se baba u ovoj državi zadužuje. Baba iz Otočica 75 godina kupila S klasu na leasing. Zašto, bako? Pa ima lijepu kožu unutra. I stavila tabletiće na siceve. I lutkice bebe na zadnji sic beba. Samo se zadužili ste se do ovuda. I sebe i državu. A toliko je test pod paskom. Nije niko bacio oko na njega. Potpuno je nevin. Vi kad okrenete zračnicu, vi ćete u stvari nevinu zračnicu otvoriti. Nije niko vidio, nema šanse da vam je neko dojavio o čemu se radi.
A da je tome tako, vidjet ćete ko će vam podijeliti. Izađite, molim vas, podijelite zadačnice. Opa! Podijeli svakom pa jednu zadačnicu i nemoj da neka gužva bude ovdje. Kojima policija... Kaj je to zve? E, nema više. Nema demokracije. Ukidam sve. Kaj sam ja doživio škole, pa to nisam... Sada si doživio u školi? Doživio ćeš ti. Tega Evropske unije ni. Ne, ni, ni. Ni da, tega. Da, da. Da danas još nije ni zapis policajec. Znam je da bi ja pisao. Podijeljeno. Kaj ste to? Ja se ne slažem sa ovakvim tretmanom u školi, ja sam reci slobodno, platio, reci, ja sam platio da idem u civilnu školu. Ovo mi dođe ko da sam u zatvoru. Ne razumiješ, što si imao za primjeti? Ponovi. Pa tretman, torturu, ne znam. Torturu? Ja čim vidim uniformu, meni odmah... Šta, zaljubljive si prirode? Pa ne, nego... Šta ti smeta hrvatska uniforma? Pa ne smeta, ali... To smeta, hrvatska uniforma ti smeta. Da li dotle došlo da policija... Mora ovaj... Mora s vama tako se, mora. Pa što, profesor? Pa se vam nije kriminalni. Tišina. Mi nismo u kriminalci. Ne, ja sam kriminalac. Ne, nisi ti kriminalac, ja sam kriminalac. A što nama onda dijeli? A što nama onda dijeli? Tišina. Ajde, imate točno vremena koliko ja odredim. Profesor, ja ću zvati... Na svako pitanje svojim riječima odgovoriti. Profesor, ja ću zvati plavi telefon. Šta ćeš zvati? Plavi telefon. Možeš, možeš. To je maltretiranje, profesor. E, bravo, ovaj, praviteljice, sve. Ja, maltretiranje. Profesor, ja mislim, protestiram. Da, dobro, primio na znanje i radi. Ajde, protestiraš, ja primio na znanje. Ja ne, sutra ministru. Iši. Kud ideš sutra? Ministru, ovo kako se zove za školu, kako se te zveli? Prigorac. U tebi, kako se zove, Prigorac? Nije Prigorac, nego Primorac. A Primorec, ona je iz Istra gore, otkud je on? Piše tamo i tišina. A koji da piše, niste rekli koji mu pisa? Ja nisam bio kad smo ovo četvrto pitanje, kad smo radili. Koliko se mora odgovoriti? Onda nećeš ni biti, ni nikad više. Koji piše? Piše tamo i tišina, da vidim neko prepisuje ovdje. A kaj piše? Sram vas može biti. I stid. Ja crvenim ovdje pred ljudima iz Europske unije. To sam jasno. Jesam mislila da ste bio na sunicu. Piši, piši, mojica. Obukla stolnjak na sebe pa misli da je glavna. Jesi mi prosto za prevajalca, jesi ne razumijem tega. Razumiješ ti, razumiješ. Nema više, popuštam cijelo vrijeme ko ventil. Popuštam, neko, ajde, mladi su, ludi, zaljubljeni. Možda se skidaju s droge, pa im treba jedno vremena da. Ja sam bio mlad, ljudi moji, vaših godina. Isto. Nema šta nisam radio. Hvatalo me od nemila do predraga. Vijalo me, ludilo mladenačko, odležo, nema šta se nije dogodilo. Ali sam znao neki red i neku granicu. Piši, piši, nemoj mi preokretati očima. Vi ćete trošiti novac. Moj je novac. Novac je državni. Sram vas može biti. Profesor, vi mene motite, on stav. Zašto? Pa razlagate tu neke sami sabog govorite. Ajde, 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 piši, šuti. Da sam znao, ne bi ni došli, Denis. Kada je to bolje?
prvo... Prvo i treti u znanosti. Pa je u Brni, pravo. Piši, šta je? Ja mogu samo na zahodi. Ne. Mi to ne smije. Šelnu ću ti staviti na to kukavelj. A tak ima malo... da trpiš dok ne uđemo u Uniju. A nije tak malo šelne. Kad uđemo u Uniju, onda idi na WC. Ne da vam živit dok ne uđemo. Ja govorim da je Ilci referendum odbili da je... A vi se smijete, vaš baš briga. 30% građana u Hrvatskoj samo podržava ulazak. 30%. Ste vi normalni? Nema referenduma, nema ništa, sve ukidam. Sve. Vi ćete odlučivati. O čemu? Svoju bijednu ušteđevinu ne znate potrošiti kako valja. Da nije bilo mene... Ja bi ime peneza. Piši, Denis, piši da te vidim. Pišem, pišem. Faco, samo da je after party vani. Samo po after party, bo močići se jedu. Samo ti majmuni ispred očiju letaju. Ja, da, smiješno, jel da? Šta si naučio kao DJ? A? A nećemo sad o tome. Nećeš o tome. Svira DJ majmun. Idem tamo. Možeš mi spuštaš ploć, a ruljetina se u ritmu s truplima trese. Jako pametno. Ko bi se tog sjetio? Tu se bar ne vidi ko je pametan, ko nije. To je za mlade, to vi ne razumijete. Nema za mlade, za stare. Ako nešto vrijedi, vrijedi. Ću ti ja dati. Ajde, čulo, nema... Ali... Vrdalj, ne ali. Brozer, sitno je napisano, ne mogu to... Sitno je napisano, ti krupno odgovaraj. Ajde. Ću ti ja dati. Viš kako mojica šuti i piše. Če nima kepu velat. E, to je tko u Europske unije, kaj? Tako je, da. Ma nemoj. Yeah. Ma nemoj. Ti si kriva zbog tebe i pišem ovo. Yeah. Ja, za kaj zarad mene? Jesi se noć rekao? Tako, zato si kriva za sve ti. Tišina. Ja, jaz bi vaš narčis lepo uporabila, noć se ga ne pravo ono ložat. A ko je mumla što ne ništa te ne razbam? Tišina. Sve boljš da ne. Bi te blužao. Marinko je najbolji. Za sad, jo? Šuti i piše. Imaću to u vidu kad budem ocjenjivao. Njegovu disciplinu za vrijeme diktata. Može neko reći ovo je diktatura. Zato što se piše diktat, ali na veze. Ti gotov, jel? Prerano je vama demokracija došla, djeco moja. Prerano. Vama je trebao pas zid za 100 godina tek. I slobodni izbori. Vi ćete 30% za penetraciju u Europsku uniju. Stid vas bilo.
Sramota. Blaž, nemaš šta reći, Marinku. Nemaš šta reći suvislo. Kukavelji moja. Mojca, ne pokazuj svašta Antimonu. Ništa ne razumijem, ono slovensko piše. Šta ti onda pokazuje? A kada ti je pokazuje? Šta je, Denis? Jel ide? Ide nekako. A? Ide. Samo ti jedi drogu, pa ćeš moći svašta pisati. Već sam na drugoj strani. Najdeš se droge, pa si glavni, jel? Pa ne bi Europsku uniju, jel to? Ja sam bio na referendumu za. Na kojem referendumu? Pa mislim, tom kojem pričate. Kak se piše, Piranski zaliv, ali Savudrijska uvala. Ti ja dam uvalu, pa ćeš vidjeti. Savudrijska vala, a ne uvala. Vala? A ja si mislio da se piše Piranski zaliv. Piranska vala. Kod nas je vala kad se klapi nešto, kaže se vala. Ponekad ga valni. Piši kako hoćeš, svejedno će to biti ništa. Za godinu dana neće se znati što je što. Kada je važno čija je Saudijska vala, čiji su otoci, čija je naše poljoprivredno zemljište. To je sve zajedničko. Ne, nije mene važno. Tebi je važno. Mene je važno. Kako ja svoj zemljom da postojiš od alkohola. Pa vi tako govorite kada sam svaki dan ja baš pijen. Šta, nisi svaki dan? Pa dobro, nisam baš svaki Ma dan. Ma daj, ajde, piši tamo. Tu i tam nijesam, ajde, onda. Jedva čekaš da se otezniš, pa da se napiš da znaš kak je se napiti, jel da? Ovaj drogeraš, ovaj pijanac, ovaj švercer. Nisam profesor, ali da li normalno pitanje? Normalno da ne odgovara Europska unijima drogerima, notornim pijancima, švercerima, raznim probisvjetima. Normalno da vam ne odgovara. Stegnit ću ja vas, pjevat ćete vi Europsku himnu i koračat pješke kod očašće u Bruxelles. Krenut ćete vi biciklima u Brisela, ali preko Moskve, Novosibirska. Daću vam ja referendum za ulazak, 30% je za. Otprilike toliko i vrijedi ljudi ovdje. Aj, ti je preveć. Čulo? Ja znam. Nisam bom se. Lisabon, šta je to? Lisabon. Teraj na govor, pa piši. Hrip. A? To je jedan govor, hrip. Tako ti ispala. Vse znam, dobim tudi njihov denar. Molim? Jaz, ko bom vse rešila, dobim tudi vse denar od njih pol, ki itak oni nič ne znajo. Ja. Ja, pa, ja pa dobro, enega mora dobiti, a ne? Piši, Mojca, piši, Mojca. Ne boš pol baš, ali... Ona hoče tvoj denar. Kaj veliš? Tvoj denar hoče ona. Ne tvoj, od vseh tudi tvoj. Ja, nekako. A molim vas, ne mogu koncentrirati. Joj, ako te ja koncentriram, znaš kako ćeš lijepo biti koncentriran? Ti se ne možeš koncentrirati. Oni be, pričaju... Da, še... ti jadnik sav se uneo u kontrolni. Taman sam uhvatio nit, profesor. Da, uhvatit ćeš ti nit. Jesi uhvatio nit, Blaž? Tak, tak, nije baš moj šef. Piši, piši.
Ja idem časkom obavit malu nuždu. Nemojte da se mičete od ovuda. Samo vidite. Samo piši. Samo vidite. Vidi, šta ti pišeš? Šta ti pišeš? Koji je četvrti? Četvrti, koji je bilo? Ne znam, ni prvi, ni drugi, ni jedan, ne znam. Kako je četvrti? Ti se uči. Kada su štiri uprašanja, smo. Da je vidio štiri. Uopće da ima pitanje. Šta, koji je četvrti? A, B, C, D, B, C. D. Ja sam D za okružen. E, D je prvi. Ti normalno. To nema veze sa. Pa dobar, ti povajče već. To je test inteligencije, šta ti već? Koja inteligencija? Test, pa to, ti to nemaš. Ti nemaš inteligencije. Koja je, ti znači, inteligencija? Znači, nisam biti odgovori, nego do, kako do. Napišeš. Pa ne znaš, kako pišeš, nego kako. Imaš tri ponuđena odgovora, A, B, C. Zariš kvadrata kao krug. Imaš, sad tri imaš prava. Dva odgovora ponekad. Na nekim pitanjima su dva, imaš točno. Dva odgovora. Pa za to kruša stepa, eto to. Dobro, ajde. Greo mi domova. Slušaj, ko zna? Ha? Ko zna? Ti da znaš. Grišem. E, onda reci, jedan, ko je odgovor? Još znam sve. B. E, B. Pogledaj. Dva. Čulo. S. Čulo. Se ne vidi tog deleč. E, da, da. Mi gremo domova. Da brisi. Nemoš više da je policija na ulazu. Kako čovječ još u mreštu završi? Više da je policajca na pelu. E, protest, napravimo pticije. Ptice. Koga? Ptice. Peticija. Kako ptice? Kaka ptica? Nije ptice, nek peticiju. Moramo napisati ptice. Ptice. Ove koje pišu ljudi, ba potpišu, ba daju ministar. E, gdje se stao? Piši, piši. Sve zbog živciranja. Prostata mi je ovakva. Ko da imam dve glave. Ovo sve moramo ispuniti. Da. Da, to nemamo da danas pričali. Gospodine, hoćete doći prekontrolirati, samo moram opet. Svaki čas moram zbogat na WC. Dođem tamo, sve pripremim, čekam ništa. Pa sve imamo pridni. Tišina. I pazite da se neko ne makne. Izvolite sjesti. Tako. Pa ne direktno. Ko se pomakne, slobodno pucajte. Thank you.
Трка. Не, негде на врати, ни негде на врати. Може, ай. Не може зазивати. Добре, мало. Не, он нам не зазива, да ми добива по тому. Thank you.
Hvala. Hvala. Sramota. Sramotno je da policija mora paziti na vas. Što ćete napisati? Ste ga vidu piloli, šef. Kontrola mišljenja. Sram vas može biti. Ajde, svršavaj. Zadnje riječi. Još jedna rečenica je gotovo. Ajde. Mile, pokupite zaračnice, molim vas. Gotovo. Evo za vas. Uistinu, žalost. Da ovako, na oko, kad bi vas čovjek secirao na stolu, ne bi znao razliku između Balkanca i Europljana. Međutim, najmanje, čim se probudite, vi pokazujete svoje pravo lice, balkanske kukavelji. Još se bunite, gdje vam je novac? Možda da kažete, hvala profesore, što ste se žrtvovali, oročili naš novac. To je za vaše dobro. Stidite se. Kad uđemo u Europsku uniju, onda ćete biti pravi ljudi. Do tad ukidam građanska prava, bilo kakva. I sad dolazi kamion po vas. Kako kamion? Kampa gremo. Kampa idemo. Idemo. I pratnje dugi cijevi vas prate. Pa kaj je ove? Pa kaj... Kaj je ove? Šta, bro? Diktatura, strah i trepe. Mišina. Kamion vas kupi. I idete na određeno mjesto. Tako da ih dar bi rekli. Zbog vas nećemo ući u Europsku uniju. Zbog ima vas. Ombudsman, zbog takvi kao vi. Damo rezultate da ne budu pravi. Kako je rezultat?